Nova epizoda vašeg omiljenog serijala o kuvanju, recepti u trendu. I sa nama je danas Jasna. Jasna, ćao. Ćao. Jasna, šta to pripremamo danas? Danas ćemo praviti čokoladni mus. Yeee! Yeah! Raduje se sada i produkcija koja se ne vidi. Da, koja se ne vidi i oni su jako srećni zato što će imati priliku da probaju posle taj čokoladni mus. Nadam se da ćemo ispuniti njihovo očekivanje. Verujem da hoćemo, pa hajde da vidimo što nam je potrebno za recept. Evo ovako, potrebno nam je 200 g čokolade za kuvanje, 5 jaja, pavlaka za kuvanje, šećer, margarin, dijamant margarin i to je to. I to je to, pa ništa, hajde da krenemo. Hoćemo za početak da otopimo margarin i čokoladu. Da, tako je. Paši. Tako uzimamo čokoladu. Kako ćemo je staviti. A ja ću da uzem recimo pola margarina, da, biće pola dovoljna. Margarina odebrali biće... smo ovaj sa ukusom vanile. Da, zato što će on dati samom musu onako jednu zanimljivu notu, bit će ukusniji čokoladni mus. Ukoliko ne koristite sa ukusom vanile, možete staviti i ekstrakt vanile u vaš čokoladni mus. Ovako, i sad ćemo samo to da upućimo. Dok ti, znači, topiš čokoladu i margarin, možemo... Da, da možemo polako da odvojimo belanca od žumanaca. Tako je. Bravo, evo nam prava se domaćica, možeš da se udaš. Belanca ćemo da umutimo onako u čvrst snijeg. I dodajemo, dakle, tokom mućenja 5 do 6 kašika šećera, ali to ćemo naknadno. Možda bi neko predložio i više, ali čokolada je već slatka. I... Da, da, da. U zavisnosti od toga da li volite da bude više ili manje sladak čokoladni mus, mi nećemo preterati sa šećerom. Tako je. Da ne bismo dobili privremeno slepilo, šalim. Sada smo umutili ovaj sneg od belanaca, dodat ćemo odmah žumanca. Da, dodat ćemo odmah žumanca da lepo to sve umutimo, a onda ćemo preći na, dakle, mućenje pavlake za kuvanje i onda ćemo sve to sjediniti. Da, tako je. Super. Ti hoćeš da mi pomoš? Da, naravno. Prvo ovako. Ovo je super. Ništa, sada moramo da umutimo i pavlaku. Tako je, ali pre toga ćemo naravno oprati žice. Žice. I sada ćemo da umutimo pavlaku za kuvanje. Uzmi mikser papir. Treba će nam veća. Tako je. Dakle, nećemo birati najbrži mut na mikseru prilikom mućenja pavlake, kako ona ne bi postala putarasta, dakle to nam nije ovaj... nije suština u tome, već ona treba da bude onako lepo umućena. Dakle, ovako, sada kada smo umutili pavlaku, ovu istopljenu čokoladu ćemo staviti najprije u pavlaku, sjediniti smesu, dakle, čokolade i pavlake, a potom ovu smesu prebaciti u umućena jaja. I onda konačno probati čokoladni mus. A stvarno nije ovaj teško da se pripremi. Nije, a vrlo je ukusno i što je meni najvažnije slatko. Zato što ja... Budemo iskreni. Bez slatkiša ne mogu da živim. I naša preporuka je da onda to sjedinite ručno. Ovo, nemojte paditi mikser. Da, mnogo je lakše da se napravi taka homogena masa. Da. Super. S pomoć. Šou počne. Da! Kako divno miriše. Ništa lepše nego miris topljene čokolade. Da.
servirujte u kaše, stavite u frižider da se ohladi. Naš mus je tu. Možete umjesto klasičnog stonog margarina da koristite Diavit Diamantov margarin koji je odličan za sva posna jela. Također ćete umjesto šećera koristiti steviju u prahu i umjesto klasične slatke pavlake vinu pavlaku. Tako je, a ja ću vam dati mali savjet. Ukoliko želite da dekorišete vaš čokoladni mus, možete preko njega narendati, dakle, čokoladu za kuvanje. A oni koji vole da malo eksperimentišu sa ukusima, jedna preporuka, kada završite, dakle, u onu finalnu smjesu, možete malo narendati i koru pomorandže i vidjet ćete da će ukus biti još bolji. To je to. A mi sada da probamo. Da probamo. Jako sam srećna. Premijera, jasna, da vidimo. 1, 2, 3. Odličan. Dobra sam domaćica, definitivno. Odličan je mus. Odličan je mus, svakako preporučujemo vam da probate. Da napišete u komentarima kako vam se dopao ovaj recept. Prijetno, jasno. Hvala, ja ne mogu da prestanem da ga jedem prosto. A mi se vidimo već u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao! Dakle, mikser idemo iz početka, 1, 2, 3. I umjesto šećera, seviju. Steviju pravo. Steviju pravo, seviju. Ajde opet. Ajde opet.